Veig mi ràdio. Moj wiki tiki tiki era. Tak, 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 tak. Smijem da lažem? Probajte vi. Pa neću da lažem, šta? U laži su kratke noge, a moje su već prekratke. Da li je tačno da kada ste prvi put ugledali svog supruga Rašu, mislili ste da je gej? Te vas počinje, molim vas da budete mirni. Da li je vaše ime Gordana Tržan? Jeste. Da li ste se uplašili da od pevanja nećete moći da živite, te ste zato prešli u blogerke? Ne. Nešto me postavljaju na televiziji ta pitanja na koje bih ja htjela da odgovaram. Tako da, eto, zbog toga sam postala šatro vlogerka. Da li je tačno da jedan deo života niste pričali sa koleginicom Ivanom Peters? Da. Bili smo mlade i bile smo ljute i nezrele. Ali sad smo super drugarice. Da li je tačno da kada ste prvi put ugledali svog supruga Rašu, mislili ste da je gej? Ne. Mislila sam da je mlad i lep. Posle sam mislila da je gej. Da li Kristinu Kockar smatrate svojom koleginicom? Još uvek ne. Ali je na dobrom putu, da to postane. Da li biste pristali na vezu sa ženom? Ne privlače me žene, ali bih se baš možda super složila sa ženama. Neka bude odgovor da. Biće me mama. Da li ste nekada seksualno zlostavljali svog supruga Rašu? Ne. Zavisi šta ti podrazumeš pod seksualnim zlostavljanjem. Meni je seksualno zlostavljanje, mlaćenje, ne znam, ne. Da li je život koji predstavljate na društvenim mrežama lažan život? Ne. Ja sam tip žene koji voli da kampuje u prirodi i ne fasciniraju me glamurozne poznacima navode stvari. Da li ste nekad poželjeli da nekom od roditelja takmičara Pinkove zvezdice udarite šamar? Pa i gore od šamara, da. Posle što su mi suze, bog te mazo. Da li ste zbog ljubavi bili na ivici bankrota? Ne na ivici, nego bankrot totalni. Ivica je, ipak imaš nešto, a kad nemaš za mleko, detetu da. Da li smatrate ste najeminentniji član žirija Pinkovi zvezdicu? Ne. Da li vam se dešavalo da vas ljudi napadnu na ulici zato što vas ne vole? Da. Samo jednom mi se desilo na nekoj naplatnoj rampi da neki lik nešto prokomentarisuje kao ti si mi baš odvratna. Sam rekla, okej, ti meni nisi i samo sam prošla. Da li ste imali seksa više od jedne osobe u isto vreme? Ne. Užasno sam mnogo propustila u životu. Da li ste me lagali bilo šta na današnjem poligrafskom testu? Možda podsvesno. Test se završava, molim vas da ostanete mirni. Pa skoro, svakodnevno žali se da ne može više. Gospođo Tržan, imamo rezultate vašeg testiranja. Bili ste iskreniji od većine, ali ste opet pali test. Šta sam slagala, ajde kaži. Prvo pitanje, da li ste nekada seksualno zlostavljali svog supruga Rašu? Jesam, sigurno. Juče. Svakodnevno, znači? Pa skoro, svakodnevno žali se da ne može više. Mislim, to je to, zlostavljanje. Da li smatrate ste najeminentniji član žirija Pinkovi zvezdice? To sam 100% slagala. Naravno da sam ja najeminentniji član žirija. To je laž bila, jel? Top. Pa dobro, nisam pala na ovim bitnim pitanjima, što jeste, jeste. Sve ostalo ste prošli, tako da to bi bilo to za danas. Prošlo sam. Ajde, baš. Hvala puno. Hvala i vam.